Pa moj. Postoji način da se ode kod lekara specijaliste. Nemoj se bavati. Kako? Potrebno je samo planirati bolest. Šta? Planirati bolest. Kako? Čovjek. Ako unapred pretpostaviš kada ćeš se razboleti, organizuješ preko call centra, nazoveš, znači unapred, sve vrlo jednostavno. Kako? Ja koji se ne razumem u neke tehnologije, kažem, to je izuzetno jednostavno. Kako ja mogu, pa ja ne znam. Mislim, kako ću znati, kada ću biti bolestan, pa ja cijeli život nisam bio bolestan. Planiraš unapred, Dragane čoveče, tolike godine si probao u firmi na mestu planera. Koliko si bio planer? 6 godina. Pa na mestu planera ti ne možeš da... Planiru, ne previdu, pa evo recimo sad je decembar. Slinavko, mjesec slina, mi ga zovemo. Slinavko, mjesec slina. Planiraš unapred šta će biti? Znaš šta će se desiti? Živan je šta? Kliconoša. Baba i Šilovička. Pazarić je od njega neki virus. Jer se Šilovička i on žvale. Vidio sam i. Neprijatno mi je čak da pričam o tome. Povrati, malo nisam povratio. Onako se ljube, ljube. I onda ona prenese na Živana. Žvali se. Živan dođe kod nas kući. Kad izlazi iz klozeta obavezno kao pogreši. Kao pogreši. Uzima babine zube iz čaše. Stavi. Vidi, nisu njegovi. Ne bih slučajno pod toplu vodu odno, nema tople vode napolju, ima lad. Ne bih slučajno pod vodu odno, vrati zube u čašu i o tome ćuti. Baba moja jadna, stavi zube, pazaren je virus. I zbog toga sam ja morao, evo, ja imam opšte prakse lekara, 2 termina zakazana za decembar. Uvijek u decembru. Dobro, ali samo da vam kažem, ali čekajte ovako, a šta ako ne daj Bože, ajde, ne daj Bože bude nešto ozbiljnije, pa čovjeku treba specijaliste, šta onda, šta ne možete onda... I to planiraš, sine moj. Kako to može da se... Pa zato što može, zato što znam da će od 2 starija izdržavana lica o kojima se ja trenutno brinem, jedno ili dvoje dobiti, ili šta, teško upalu pluća praćenu sekretom, ili će šta, dobiti teško upalu grla, ili će šta, dobiti mononukleozu, bolest poljupca, to ide Šilovički, to je ređa, ali mislim, dobijela je. I ja imam, evo, ja imam zakazane termine. Znači, 21. pulmolog i imam kod otorinca 22. Već unapred. Tako je. Tako je, po meni se sad sve otvorilo, jebo. Pa tek ja sad shvatam šta je nama zastavnik Smajo govorio. Ne možeš bez trzajca, bez planiranja. Tačno je u pravu. Svaka čast, Đoka. Šta svaka čast? Pa zbog njega i takvih ne možete da dođete na red. Šta svaka čast zauzeo 30 termina u decembru? Kako svaka čast? Izvin, Boškić, jer ja pričam s tobom, ja sam se obratio rukovodioću. Izvin, molim. Imaš ti, Đoko, slučaj nekim čudom? Termin kod gastroenterologa. Eto. A šta je s vama, ili vam je nešto ozbiljno? Sad, mislim, evo, bez ne znam, Boškić, ali tačno mi je. Nikad mi se to nije desilo u životu. Evo, juče, bar nije prekriče. Juče, prekriče. Otišao ja prekriče, noć došao dane iz Adelaide, znaš ti dan kad je odlazio. Okupilo se, svi se okupili, došao iz Adelaide, on bude po 3 mjeseca tu, razumiješ? I napravili mi odmah liječko večer, okupili se, razumiješ, i što će poručiti? Po 2 kile, 3 janjitine, ko šta uzme, ali to je prosjek neki. Gajbu, pivo i udri, uživaj. Ja sam na 750-om, 800-om gramu zablokirao. Sve mi... Kone će mi na nos izaći, stoji mi ovdje. I ja sad sve gledam, moću to sakriti od ljudi, sramota je. Kad ja vidim, oni se zguraju. I ovo prvi, jer on pikira moje mjesto pjevača. Mm-hmm. I počeo on gurati ovaj sa strane. Evo, Dragana, ne mene pojesti više ništa. Brinem se, hoću moći zapjevati. Hoću ja moći pokrenuti pjesmu. Ja stvarno nisam mogao, razumiješ, beknuti poslije. Ja mislim da je nešto ozbiljno. Ne znam, imam 3 gastroenterologa, 3 termina. Znači, 3 termina do kraja mjeseca, ali Dragane... Shvatit ćeš me. Situacija je takva, idu slave, prislave, veselja, posno. Baba će se sigurno, barem 1 zadaviti na štuku. To je 1 termin. Šilovički će čir da proradi 100% na samo rusku salatu, samo neke onog majoneza, to je 2. I Živan ispiranje prošlog mjeseca 3 puta. Ovo je moram da planiram sigurno 4. Ali dobro, on ide na urgentno na ispiranje. Ali nemam, ovaj posljednji sam menjao, da si malo ranije sa sabom sam menjao za pedijatra. Šta će vama pedijatar? Baba vole da ide da gleda one sličice na zidu, tvoje srce tebe voli, srce sa raširenim rukama, kako se peru ruke i to na njihove plakate, znaš.